Bavila sam se sivom ekonomijom, pa kad sam videla da nema tu hleba za nas porodicu, mi smo 600 člana porodica gde samo jedan član radi. I onda smo se preokrenuli na nešto šta može da nam donese svima dobit. Krenuli smo sa cvećem, da švercujemo onda cveće prvo, a sad smo evo 2-3 godine već svoju proizvodnju imamo. Gde smo sad povećali i proširili proizvodnju za još jedan plastenik, u jesen još jedan plastenik stiže. Zahvaljujući opštini ja imam povraćaj subvencija i imamo, gde sam podigla 7.000 eura kredit, gde opština plaća kamatu, a ja samo glavnicu plaćam i zahvaljujući njima ja sam to sve uspela da uradim. Imamo muškatle stajaće i viseće, imamo petunije, imamo viseći program, sav viseći program što stoji tu imamo.